Snežana ima tetovirane obrve i ima tetoviran eyeliner i ovaj boju usta. Tako da time već olakšava svoju jutarnju rutinu šminkanja da bi ocrtali njen karakter, ali da ostane sveža i da ovaj izgleda sveže i lepo. Nemojte u obrve da stavljate pretamno, nemojte prejako i preoštro da ih iscrtavate. Obrve mogu da budu u drugoj boji od kose, ali gledajte da vam ne odudaraju i da ne budu prejake. Znači, sa tenom koji smo naneli smo zapravo izbrisali deo crta i karaktera svog. Znači, treba da dodamo te prirodne senke. Osenčila se malo kapak u polukrug, tako da malo i izdignemo, otvori oko, malo i izdignemo i otvorimo oko. Sa olovkom idem direktno u koren trepavica. Znači, između trepavica ubacujem olovku. Također i na drugo oko.